Zvoju bih, dalje je bliže. Izbori i postizbori. Premijer Federacije iz SDA Fadil Novalić osvrnuo se na formiranje vlasti u ovom BH entitetu. Kaže, važno je da ona što prije bude uspostavljena, a pravo stranaka je da prave koalicije s kim žele. Bez SDA, kaže, teško da se može. Dodaje da nije samo matematički potrebno napraviti koaliciju, već je treba napraviti funkcionalno. Bar moje saznanje da i ova koalicija sa 3 teško funkcionira, zamislite koalicije sa 5. Mislim, iskreno mi je žao ono ko bude morao provoditi neku ekonomsku ili bilo koju drugu politiku iza koji stoji koalicija od 5 ili 6 stranaka.